vaš životni moto? Moj životni moto je ko kuca otvorit će mu se i ko traži naći će. Porani jelo, odocni jelo i porašće ti klube jelo. Tri ključne reči koje opisuju vaš rad. Odgovornost, ljubav prema onome što radim i upornost. Zanimljiv, dinamičan i ponekad naporan. Kratko opišite književnu scenu u Srbiji. Književna scena u Srbiji je danas preplavljena raznim naslovima. Mnogo pisaca ima, što je s jedne strane dobro, ali mislim da vlada hiperprodukcija jer ne postoji jasno definisan kriterijum šta se izdaje, šta se objavljuje i mislim da je to problem. Mnogo toga se čita i mislim da knjiga nikad dostupnija nije bila, a nikad se manje nije tragalo za njom. Samim tim što ste mi pitanje postavili da opišem književnu scenu i nazvali je književnom scenom, a ne književnim životom ili kako god drugačije, vi ste rekli njenu glavnu karakteristiku, da je to scena na kojoj se pojavljaju različite umetnosti koji, pored toga što pišu, moraju svoje književno delo da predstave i na jedan drugačiji način. Koji su glavni problemi književne scene u Srbiji? Pa književna scena je od uvek bila ogledalo društva. I u društvu jeste osnovni problem nedostatak materijalnih sredstava i mislim da se to isto vidi i na književnoj sceni. Sve se vrti oko novca, nažalost. I mislim da je i to danas problem, ko ima novca izdaće knjigu, ko nema novca to će malo teže ići. Dalje mislim da autorska prava nisu jasno definisana i kao što sam malo pre rekla, mislim da ne postoje jasni kriterijumi šta će se objavljivati, a šta ne. Što pisci moraju da budu ponekad i nekakvi zabavljači i to neke od njih učini pomalo i nekakvim klovnovima, što nije baš primereno književnosti, ali to je problem svega što je scena. Neko će to iskoristiti dobro, neko ne baš na tako dobar način. Da li postoje književni klanovi? Ja to zaista ne znam, ali s obzirom na to da ih u društvu ima, da u društvu raznoraznih klanova ima, verujem da ih ima i u književnosti. Meni nije poznato i ne bih voljela da mi to ikad bude poznato. Kakav je odnos umetničkog i komercijalnog u savremenoj književnosti? Nažalost, mislim da danas ima više komercijalnog, da se prodaje ono što je dopadljivo, šareno i bojim se da književnost polako poprima epitet tabloidne. Mislim da ima i umetničkog i komercijalnog, ali imam taj stav da komercijalno ne smeta umetničkom. Da su to prosto neke prirodne prilike vezane za trenutak u kojem živimo, ali da umetnost svakako pronalazi svoj put, to jeste jedna pomalo elitistička stvar, tako da komercijalno ne može ići na štetu umetnosti. Sud kritike ili sud publike? Šta danas dominira? Pa vreme je pokazalo da je sud publike bitni. Mnogo puta su umetnička dela bila žigosana od strane kritike, ali ih je vreme nadživelo jer je publika to tako rekla. Ja i dalje verujem u sud publike i nadam se da publika zna da proceni šta je dobro, a šta ne. Dominira nekritičko mišljenje. Mislim da ni sud kritike, ni sud publike zapravo više ne opravdavaju to da jesu nekakvo suđenje. Najčešće nema tog vrednovanja i najčešće nema kritičkog razmišljenja. Kratko ocenite književnu kritiku u Srbiji. Mislim da književna kritika danas ima skroman uticaj na kulturu. Nema veliki uticaj zaista i mislim da se danas kritičarima zovu i oni koji to nisu. E sad me stavljate u tu metakritičarsku poziciju gde treba da govorim pomalo i o sebi. Smatram da je najveći problem srpske književne kritike diletantizam. Književna kritika je deo nauke o književnosti i njom treba da se bave profesionalni čitaoci, dakle oni koji su završili školu za tako nešto. Kao što lekar koji završi medicinski fakultet može da leči, tako književni kritičar može biti neko ko ima formalno obrazovanje iz te oblasti. Lepo je voleti književnost, lepo je pisati o njoj, ali ta književna kritika je zapravo samo diletantizam. Posledica jedne velike ljubavi i ništa drugo. I mislim da to smeta književnoj kritici. Kako komentarišete činjenicu da je Nobelovu nagradu za književnost dobio Bob Dylan? Pa to je tada bilo šokantno, iznenađujuće, ali kako je vreme prolazilo, meni to
i nije neki problem, pogotovo sada kada je Bora Đorđević dobio Andrićevu nagradu i kada ga je Matija Bećković uporedio sa Bob Dylanom, mislim da je to sve korektno, neka se menja nešto. Nobelovu nagradu za književnost ne dobija uvek najbolji umetnik, jer je ona uvek posledica delovanja određenog kulturno-političkog programa. Mislim da je u tom trenutku bilo potrebno da se jedan subkulturni, odnosno kontrakulturni fenomen, kakav je rok poezija, integriše u okvire dominantne kulture kako bi ga kontrolisala. Time je rok kultura, rok poezija izgubila svoju subverzivnost. Možda zanimljivije pitanje zašto baš iz celokupnog korpusa rok poezije Bob Dylan, ali je svakako bilo potrebno da bude tako. Šta na književnoj sceni u Srbiji danas znači Ninova nagrada? Ninova nagrada je značajna nagrada, ima dugu tradiciju, prestižna je nagrada, onog koje dobije vine u orbitu za neko vreme, svakako, ali opet s druge strane, kad se pomene Ninova nagrada, meni se odmah se setim zapravo Kišovih reči o Ninovoj nagradi. On je rekao da je Ninova nagrada nagrada koja podigne prašinu. Ta prašina se slegne za jedan dan kao što se i sve druge svetske prašine slegnu, a umetničko delo, književno delo, ostaje da živi svoj usamljenički život. Pa to znači da će se te nedelje kada se dodeljuje Ninova nagrada više kupovati taj roman u knjižarama, da će se u prvoj polovini godine više pozemljivati ta knjiga u bibliotekama, da će se takođe te nedelje kada se dodeljuje Ninova nagrada i kada se sazna koju je dobio, na društvenim mrežama pojaviti ljudi koji će se fotografisati sa tom knjigom, govoreći time više o sebi nego o knjizi, jer ovo je apsolutno narcističko društvo u kojem živimo, ja znam da odaberem pravu vrednost. I mislim da će se spekulisati više oko toga ko je dobio Ninovu nagradu, a neće o samoj knjizi, iako se Ninova nagrada dodeljuje za knjigu, a ne dodeljuje piscu za životni opus. Vaš stav o književnim nagradama, Stevan Sremac i Branko Miljković. Dobro je što su to niške književne nagrade, mada mislim da šira javnost mnogo i ne poznaje Sremčevu nagradu. I ono što meni možda malo smeta što se Miljkovićeve nagrade tiče, jeste to što je za 46 godina, ja mislim, tradicije te nagrade samo jedan Nišlija dobitnik. Veoma važni pre svega za nišku kulturu, ali i za književnost i kulturu uopšte. Mislim da nema tog pisca u Srbiji koji ne bi voleo da dobije nagradu Branko Miljković i nagradu Stevan Sremac. I sa druge strane, to je velika odgovornost za Niški kulturni centar, koji je realizator te književne nagrade, da sačuva dostojanstvo žirija za nagrade Stevan Sremac i Branko Miljković, ali i samih dobitnika. To nikako ne bi trebalo da postane predmet nekakvih, ne znam, petparačkih ili čaršijskih priča. Tri ključna problema Niške kulture. U niškoj kulturi se uvek nešto dešava. Ne kažem da se, konkretno što se književne scene tiče, ništa ne radi. Ima i književnih večeri, postoji i književna kolonija, Sićevo. Međutim, ono što mene mnogo zabrinjava ovde jeste ta inertnost publike, to što malo posetilaca ima i na književnim večerima, skupovima, i to je problem. A i opet, mislim, nedostatak materijalnih sredstava, kao što malo pre rekoh, jeste ključni problem. Mislim da je u pitanju inertnost, pomalo malodušnost i to što se vrlo često upoređujemo sa Beogradom. U čemu leži fenomen popularnosti epske fantastike? Ja mislim, ali to sad ne znam da li sam u pravu, možda ljudi žele da magijom za trenutak preskoče neke nezgodne stepenike svog života. Nisam ljubitelj epske fantastike, ali mislim da je u pitanju jedan vid eskapizma koji ovakva književnost pruža. Jedan dobrovoljni unutrašnji egzil, udaljit ćete se od stvarnosti i uroniti u jedan potpuno drugačiji svet, a sa druge strane mislim da taj svet donekle podsjeća na taj zaboravljeni kult heroja, a to nas nekako još uvek arhetipski dira. Da li intelektualci danas treba da ćute ili da govore? Iako je u ćutanju sigurnost, ja mislim da intelektualci danas moraju da govore sve više i sve glasnije. Intelektualac je uvek morao da govori, pa mora i danas. Mora imati stav o svim bitnim pitanjima, inače neće biti intelektualac. Ali je važno odrediti kada će taj svoj stav izreći i kome. Evropska unija ili Rusija? Ta polarizacija Evropska unija-Rusija je politička polarizacija i ja
ni lično, ni profesionalno ne mogu da se odlučim ni za jednu od ove dve opcije, ja kažem i Evropska unija i Rusija. Mislim da nisu alternativa jedna drugoj, kao što nisu alternativa građansko vaspitanje i veronauka. Ćirilica ili latinica? Ćirilica. I ćirilica i latinica. Knjiga koja treba da se nađe u školskoj lektiri? Mislim da bi Norveška šuma Murakamijeva trebalo da se nađe u školskoj lektiri. Takođe Selinđer, a možda i Miodrag Bulatović. Crveni peto leti prema nebu, mislim da bi se dopao učenicima srednje škole. O, ne bi smela da kažem jednu knjigu nikako, ali mogu da kažem da lektiru treba proširiti savremenim piscima i savremenim knjigama i pustiti mlade ljude da tumače književnost o kojoj se nije mnogo govorilo, jer je to opet jedan od puteva izgradnje kritičkog razmišljanja. Koliko se mladi u Srbiji interesuju za književnost? Nažalost, mislim da je sve manje interesovanje mladih za književnost, a za to su krivci možda i roditelji što od malih nogu decu obasipaju novim tehnologijama. Deca su od malih nogu sa mobilnim telefonima, druže se preko ekrana, laptopova, igraju se ovim video igricama i to mislim da nije u redu i to im onda smanjuje koncentraciju i posle nemaju strpljenja da čitaju dela, da se posvete književnim delima i time mislim da se definitivno urušava interesovanje mladih. Znači, direktno krivim savremene tehnologije. Ja radim sa mladim ljudima koji se interesuju za književnost, nisam možda najmerodavnija da dam odgovor. Mislim da je to interesovanje za književnost nešto što je po prirodi stvari lična potreba. Neko će se interesovati, neko neće. Ono što mi se čini da se menja, menja se način čitanja. Dakle, čitaće se drugačija knjiga, čitaće se elektronska knjiga, čitaće se kraće forme, čitaće se na možda neki drugačiji način, nelinearno, dijagonalno, sa preskakanjem, ali čitaće se. Pisac koga najviše cenite? Mnogo je pisaca koje volim, ali ja se nekako lično uvek vraćam Meši Selimoviću, a od novih pisaca to je Murakami. Takođe, ne smijem da kažem. Vaš omiljeni stih? I tu ima mnogo onih stihova koji mene opisuju i u kojima se ja lično nalazim, ali za ovu priliku bih izdvojila dva stiha iz Dučićeve pesme Ženi. A to je san o sreći je više nego sreća i sve što volimo stvorili smo sami. Imam mnogo omiljenih stihova i vrlo često citiram poeziju. Sada ne znam koji bih mogla da izdvojim, ali evo jedan koji sam skoro studentima više puta ponovila, stih Miloša Crnjanskog, tužan je život na svetu svud, izuzev optimiste. Kako vidite Niš za 5 godina? Pa u budućnosti su sve stvari lepše nego sada i ja ga vidim onako kao neki bolji grad, lepši, kreativniji. Nisam veliki vizionar, mislim da se ništa drastično neće promeniti, ali se nadam da će se Niš lije promeniti. Vaš omiljeni deo grada? Palilula, gde sam rođena, odrasla, gde živim i danas, i Čair. Ulica Branka Miljkovića. Gledali ste Kulturni dijalog.